Evo, dobar dan. Idemo svi glasati, jel da? Je, svi idemo glasati. Evo, da vidimo koliko nas je u autobusu. Da. Evo sad stižu još. Jeste se, da. Stiže pojačanje. Stiže pojačanje. Dobar dan. Stiže pojačanje za glasanje, da. Evo, recite mi, jeste li potpuno opremljeni za glasanje? Naravno. Šta imate sve? Masku? Masku, rukavice, Olovke. olovke. Imate sve olovke? Da. Dobro. Što očekujete od izbora? Nemojte mi samo reći za kog ćete glasati, to ne smijemo sad, nego što očekujete? Pa čujte, nećemo tražiti bolje jer imamo jako dobro sve, pa onda Tražimo bolje, ali toga nema izgleda u našoj Hrvatskoj. Da. Ne bojite se, ne bojite se korone. Da, strahujemo ipak, strahujemo kako ne. Pogotovo za ovaj podmladak. Mi smo već prošli sve, ali ovi mladi nije dobro. Ok, hvala lijepa.